Imate baš neobično prezime Google. Hoćete da nam ispričate za početak odakle vam to prezime? Pa to prezime je sada neobično. Nekada nije bilo. Pa jedan od mojih predaka, tačnije moj čukun deda, je došao kao saobraćajni inženjer u Beograd kada se gradila pruga Orient Express, pa ta deonica od Beograda do Istanbula, tako da se zaljubio u Srpkinju, a i u Srbiju. Ja bih voleo da moje prezime nekako ide uz mene u tom smislu, nomen est omen, ime znači, jer uopšte nije loše biti nazvan po istraživaču koji ima sve informacije. A čitaju đaci, a čitaju lektiru ili uopšte, a čitaju neke čitaju. Knjige? Postoji jedna zabluda da se danas ne čita. E sad, drugo je pitanje. Ovdje postoji dva problema zapravo. Da li se čitaju prave stvari i da li čovjek ume da čita? Mislim, biti pismen nije dovoljno. Ima jedna izreka koja kaže čovjek koji je pismena ne čita nije ni malo bolji od nepismenog. Ja kažem svojim đacima da je moja ideja da ih motivišem da izgrade jednu osobinu. Ja to stalno ponavljam, pa ću i ovog puta, nekome sam već dosadan, ali nema veze. Dakle, osobina je vrlo jednostavna. Čitati sat vremena dnevno. Ali ne književnost, ili ne isključivo književnost, nego literaturu iz oblasti kojom se vi bavite. Ja njima kažem, u prvoj godini ne očekujem ja to od vas da sutra čitate, nego tek za 4 godine razvijte tu osobinu. Šta se događa? Ako vi čitate sat vremena dnevno, to je u proseku jedna knjiga nedeljno. To je u proseku 50 knjiga godišnje. Sad vi se bavite recimo novinarstvom, sad zamislite da za 4 godine pročitate 200 knjiga iz novinarstva i kad vi onda pogledate da ćete time napraviti neverovatnu razliku između vas i svih ostalih novinara koji recimo hipotetički rečeno ne čitaju, ja ovo naravno govorim đacima koji ne čitaju prave stvari u najvećoj meri, jeli? Onda jednostavno vi postajete mnogo moćni, postajete sposobni, najbolji u svom poslu, bilo čime da se bavite. Ako on ne zna, ako on čita samo zbog ocene koju može da dobije, možda, a i da to ne pročita, on neće čitati ili će mu čitanje biti teško, dosadno i tako. Tako da je pitanje, treba da ih naučimo da čeznu za nečim, a kad im kažete da mogu da budu ostvareni ljudi, najbolji u svom poslu, da imaju kvalitetne međuljudske odnose, kvalitetan emocionalni unutrašnji svet i tako dalje, onda hoće da čitaju. Smejali smo se svi za kviz lagalica, da li se kaže kontinent ili kontinent, da li se kaže policajci kako oni akcentuju ili policajci. Pa znate šta, pravilo o akcentovanju u srpskom jeziku kaže ovako, to je jedno pravilo koje postoji, akcenat ne može da bude na zadnjem slogu, ne može, na posljednjem slogu. I sad vi ako kažete asistent, komandant, kontinent, to znači da akcent nije na zadnjem slogu, pomerili ste ga. Ali ako kažete ono što mi svi prirodno kažemo, asistent, evo ga, on je sad na zadnjem slogu. Komandant, to je na zadnjem, kontinent. I zbog tog pravila je ispravno da bude na ovom ređašnjem slogu. Međutim, ja moram da kažem međutim, postoji nešto što se zove melodija jezika. O čemu je recimo govorio profesor moj na Filološkom fakultetu Novica Petković. Ja ne znam nijednog čovjeka koji će reći kontinent, komandant. I nije ni prirodno. Dakle, ja kao profesor jezika bih rekao da naravno akcenat u srpskom jeziku ne može stajati na posljednjem slogu osim u nekim izuzecima, a to su ovi izuzeci. Jer zaista zvuči prvo rogobatno, ne znam da li vama, ali meni zvuči, neprirodno, zvuči potpuno veštački i nikad niko osim na tom RTS-u ne kaže asistent.